Trenutno je dvoje građana prihvatilo da promeni tablice. Jedan građanin je zaposlen u institucijama prištinskim, drugi nije. Tako da im dobro ide. A ima ukupno negde oko 9.000 tablica, od toga 7.500 su baš na severu Kosova. Tako da govorimo o KM tablicama. Očigledno svi čekaju u redu da podrže te Kurtijeve ideje. Vidjet ćemo. Moja procena da to neće ići preko 200 ukupno, ali evo da vidimo. Od tih 7.500 koji tamo žive. Možda ja grešim, možda on bolje poznaje naš narod nego što ga ja poznajem. Ali to govori koliko je to bilo neodgovorno, neozbiljno i bolje da dalje ne govorim. Što se tiče ovoga za energetiku, o tome smo pričali gotovo sve vreme. Dobar deo vremena. Mnogo problema ćemo da imamo i sve što, recimo, su Nemci pokušali da urade da smanje cenu struje, nažalost, posle toga dođe do suspenzije tržišta. Sve što pokušaju oko cene gasa, sve što bi smanjilo cenu energenata za nas je spas. Sve što može da smanje cenu bilo kojeg energenta za nas je spas. Ovako to dolazimo do besmisla. Možemo mi da plaćamo i 2, i 3, i 4 miliona evra dnevno uvoz. I za neznalice mi smo uvek uvozili struju, ali sada ne pričam ljudima, nije ovo vreme da pred slovenačkim predsednikom govorim nešto što ima veze sa našom političkom scenom, dakle, niti to ikada radim. Ali ako vam dođe do toga da dnevno treba platite 25 ili 30 miliona evra, pa puta mesec dana od 750 do 900 miliona, pre neki dan je bilo 600 miliona evra, pa puta 5 meseci 3, 4, 5 milijardi, besmisleno. Onda moramo da razgovaramo s narodom šta da radimo. Jer to jednostavno nije normalno. Video sam da čak i u Sloveniji ljudi ne znaju baš kako će se svim tim da se suoči i kako se svim diziju, zašto niko ne zna šta donose sutrašnji dan. A oni su naravno u boljem stanju nego mi. Tako da, kako bih vam rekao, to je ključno pitanje i time ćemo da se bavimo i cele sledeće nedelje i govorit ćemo vam kako stvari stoje. Ono što mislim da smo uspeli, to je da rešimo pitanje mazuta i toplana u svim gradovima, čak i tamo gde su bile neodgovorne lokalne samouprave u prethodnom periodu, pa nisu plaćale račune, tako da će grejanje biti. Rešavamo sve druge probleme i to je to.